Aha, hoće da me gricne? Ne. Pitbull neće da me gricne. Biži me! Neće, on hoće da se igra. Aha. Pa vi se bavite i ovom akvaristikom. Majka moja to Majka. sve. Dobar dan, majka. Dobar dan, ja sam majka. Zdravo, dođite, kako ste? Poštovanje, ja sam Nataša i ja sam Daška. Aj, sedite. Majka i sin s jedne strane i drugi sin i njegova supruga s druge strane. Ova priča je toliko neobična na samom početku, iako ne znam ništa konkretno o čemu se radi, nego je interesantno to što u isto vreme paralelno potpuno različiti ljudi zovu i samo se u jednoj tački shvata da u stvari zovete zbog iste dece. Da. Jel nisam pogrešila? Ne, zvao je moj šurak i... Šurak, šta mu to dođe šurak? Brat od moje žene. Dobro. I zvao je isto i moj brat u tom trenutku. Znači, brat od žene i brat od mladoženje, da kažemo tako, zovu. Dobro, sad ću onda da pitam brata, zašto brat zove? Pa da bi se utvrdilo da je to njegovo dete, pošto, kako se zove, Samo malo glasnije, ovde laje ovaj pitbull, sve mislim da ćeš koči za vrat, da mišine, krv, da muke, i ne čujem vas. Pa da bi se utvrdilo da je to njegovo dete, kako se zove, jer majka, to jest njegova bivša žena, otišla za drugog muža i ta deca će završiti u domu. Hoće da ih da u dom. Koliko je to dece? Pa ima ih... Ima troje tamo i moje dete što je sa njom četvrto. Čekajte. Ovako, vi imate bivšu suprugu. Da, evo sad ću ja da vam objasnim sve. Ona je živjela sa mnom i ostala je trudna i otišla je od mene. Međutim, ona se udala tamo za drugog čoveka, rodilo se to dete, posle od toga je ona još troje ima sa tim čovekom. Sad, da li su sva njegova ili nisu, ja to stvarno ne znam. Međutim, ona je odjedaret otišla i od njega, ostavila i njega, otišla sasvim nekim trećim čovekom. I mi smo pokušavali da zovemo i ja i moj šurak i taj njen muž da se vrati, da vidimo šta ćemo sa tom decom. Neka ona ostane i sa onim mužem tamo, ali da se reši problem u vezi dece. Međutim, mene deca ne interesuje, ja ću idem u socijalno, daću ih u dom, daću ovo, daću ono. Ja ne želim da moje dete ode u dom. To je prvo. Taj moj, kako ga nazovem, šogor, kako kažem, muž, što je ostavila i njega, i on ne znam šta će onda radi, da li će da da decu u dom ili neće, ali najvjerojatnije traži i onda se utvrdi da su deca njegova, da ne bi otišli u dom, to je sigurno. On je zvao za troje dece, je li tako? Da. A vi za jedno, to najstarije dete. Najstarije, da. Vi ste poznavali njegovu bivšu suprugu? Jesam, poznavala sam je, ona je bila kod mene 6 mjeseci u drugom stanju i onda je otišla. Mi smo je tražili da je viđamo, ona nije dala i sad hoću da se utvrdi da li je stvarno njegovo ili nije, da bi mogla i da je viđam i da dođe kod mene i da spava kod mene. To je moja unuka. Vi mislite da to jeste njegovo? Pa mislim, nisam sigurna, ali mislim. A vi kao nova njegova supruga, da li ste poznavali njegovu bivšu ženu? Da, to mi je polusestra. Ista nam je majka. To je vaša sestra po majci? Da. Njegova bivša žena? Da. Je vaša? Polusestra. Polusestra? Da. Pa kako ste se vas dvoje upoznali i spanđali? Znamo se mi od naših 5 godina. 5. i 6. godine mi se znamo, družili smo se kao deca i... Moj otac i njegov otac bili su kolege u Zelenju i mi se znamo kao klinci. Što bi se rekli, imate zajedničke slike sa Dedom Mrazom? Eto, baš tako. Tu je, gotovo je. Pa čekajte, pa kako ste se vi sad udali za njega, sestra vam je to? On vam je, znači, mužozet, zeto muž, kako da kažem. Pa... On vam dođe i zeti muž. A bivši zet. Bivši zet, sadašnji muž. A u stvari, družili se od malih nogu. A u stvari najbolji prijatelji. BFF, best friend forever. Eto, život je čudo. Ispričajte mi, molim vas, kako je to sve bilo? Kad ste se vi upoznali, to smuvali, na ljubavnom planu, kako je počelo? Pa,
znate kako, mi smo se viđali u intervalima. Prije nego što i moja sestra došla za njega. Samo što ja sa sestrom sam imala slabe kontakte. Prvi put sam je vidjela kad sam imala 18 godina. Zapravo tad sam i majku prvi put vidjela. A je li ona saznala da je on sad vaš muž? Da, dolazila je kod mene u gosti, spavala je kod nas sa ćerkom i... Pa jel vam nije bilo to malo čudna, neprijatna situacija? Ne znaš tako, ona nije znala da poštuje njega, a ja ga znam već kakava je osoba. Ako nije znala da ga poštuje i da ga sačuva, pa šta ću ja? Pa dobro i to što kažete. Meni je dobar život s njim, on je veseljak, on je pozitivna osoba, mnogo mi je pomogao kroz život i hvala Bogu, lepo nam ide, slažemo se i drugari smo, a i drugari, i muž, i prijatelji, i brat i sve mi dođe. Da, to je lepo. Znači, sa ovom sadašnjom snajkom ste zadovoljni? Pa jesam. A sa ovom prošlom, bivšom? Znaš kako, ja ne mogu da imam loše mišljenje o nikome. Kako to postižeš? Meni, ako je njemu dobro i meni je dobro. Kao brat ja sam zadovoljan, ako je on zadovoljan. Znači, ako se on slaže s njom, slaže, šta ja znam, imaju zajednički jezik, ja tu ne bi trebao da se miješam da kaže meni dobro i nije dobro. Znači, ja sam zadovoljan ako je on zadovoljan. Da, ali da li je on bio zadovoljan s tom bivšom ženom? Šta kažete, majka? To trebate njega pitati. Njega? Reci nam sve o bivšoj ženi, kakva je, šta je, ko je. Malo mi onako napravi nekog fotorobota da vidimo kako izgleda. Pa, znaš kako, ono u početku nije bilo loše. Tek posle nekom vremenu nije tela ni da komunicira sa mnom kako što treba, niti da sprema, niti da čisti, već kad je ona ostala trudna već. I u neku slučaju nismo se slagali, nismo nalazili zajednički jezik. I ona je rekla doći da ide kod mame i ja je odveo i više se nije ne vratila. A to dete za koje ti tvrdiš da je tvoje, gde je ono sad, živi s majkom? Ne, živi u Mramorak kod babe jer je socijalno dodelilo babi da dok se ne utvrdi moje očinstvo. Znači dok se ne utvrdi moje očinstvo da je ona 100% moja, ostaje kod babe. I posle kad se to utvrdi 100%, znači da je dete 100% moje, ona uzivam je ja kod mene. U stvari mi smo došli da pomognemo tebi, da ti dobiješ papir, da vidiš da li je to dete sigurno tvoje i ako jeste, onda ćeš ti da je uzmeš da ona bude sa tobom. Da boravi kod mene, da. Dete ne nosi vaše prezime i niste ga vi ni priznali? Ne, nosi prezime od moje supruge bivše, nisu dozvolili da ja priđem kad se ona porodila da priznam, mi smo čuli tek posle 10 dana, tako je prošlo kako se ona porodila i mi smo tad čuli, znači ona je u bolnici dala njeno prezime i tako je ostalo na njemu. A vi ste 100% sigurni da dete jeste vaše? 90,9%. Sam siguran da je dete moje. A druga strana priče je izvesni Jože, koji želi da utvrdi za 3 dece da su njegova, od tvoje bivše žene isto. Isto da bi ostala kod njega, da ne bi završila u domu. Znači, ovo je priča o muškarcima koji se bore za svoju decu. Baš tako. Kakva je ta njihova majka? Saslušajte nešto vam kažem. Kako da vam objasnim, ne mogu ja ništa da kažem loše. Ona ide valjda za nekim boljim životom, ali ja mislim da ona ne ide na taj pravi put. Ona je tamo pored tog Jože imala sve. Čovjek je isto siroma, ali je imala svu dozvolu, znači gdje god je tela ona je otišla, taj je čuvao decu, sve, para je držala kod nje, znači sve. Međutim ona je našla drugog, otišla, ostavila decu. Znači moje dete je tamo bilo 7 godina, ja je nisam jurio uopšte, znači samo sam je rekao pušti da viđem dete kod mene, malo kod mene, znači ja sam tražio dok dete ne ide u školu, znači petak uveče, subota, u nedelju ja da je vratim, u ponedjeljak dete ide u školu. Međutim, mi smo se tu tako dogovorili, tako je bilo teklo neko vreme i ona je napustila decu i otišla. I na kraju je rekla da će da decu svu u dom, da neće da ona vodi brigu o decama. Ja kao prvo ne želim da mi dete ode u dom. Pa ko bi to poželao? Kakva je to majka koja se tako ponaša? Ne znam. Pa to je tako zato što je nemarljiva, znači nije nemarljivi roditelji. Znači, ne obraća pažnju na svoju decu, nego obraća pažnju na svoj život.
Ona juri za nekim svojim životom da ulepša svoj život, a decu tako reći odbacuje od sebe i ostavlja. Pa kako je naša majka rekla da ona decu rađala u interesu zbog novca, a ne da je vezana za decu i da ima taj majčinski instinkt. To ne liči na majku. To je vaša zajednička majka rekla za nju? Da, Milica. Da. Da. Ona je sama rekla, kaže, ne izgleda nju, kaže, ne zanimaju deca, nju zanima novac. A stvari tome što se ona ne zaustavlja. Ona je prestevana i imala mnogo još promjena što se tiče bračnog druga. I kad će da se zaustavi, da će se zaustavi, zaista ne znam. Dobro, mi ćemo danas sve da vidimo, i vašu majku, i sve osim vaše sestre i vaše bivše žene. Nju nećemo vidjeti. Da. Dobro, pošto moramo sve da upoznamo, i Jožu i svu decu, svima da uzmemo bris, mi moramo da krenemo. Sad ću ja samo vama da to obavimo, pa polako da idemo da pričamo sa svima. Nataša uzima prvi bris. U zamršenoj priči ide ka drugom ocu koji želi da dokaže očinstvo za 3 dece. Šta se ovde dešava? Nešto lupaju? Jel kreću snimanje? Snimanje? Pa mi krenuli još ispred kapije. Ostali tamo gdje su. Dobar dan, ko ste vi? Ja sam Šurak od Jožija Šandora. Dobar dan, ja sam Nataša. Drago mi je. Da, znači vi ste Šurak. Miroslav, da. Miroslav. Taj koji je s vama, koji vas je zvao, tako je. Vi ste s nama pričali telefonom. Da. I u jednom trenutku ste rekli, nisam mogao da se javim, otišao sam ženi da kupim poklon za dan zaljubljenih. Baš tako. Ovo je gospodin Šandor. Šta ste kupili, supruzi? Pa, secko. Secko? Bombonjeru i veliko srce, piše volim te. Lepo, veliko srce, lepo, to volim te, i bombonjera, ali secko to je nešto da radi po kući, to i baš nije za dan zaljubljenih. Pa. To treba ovako da se kupi za neki običan četvrtak, sredu. Dobar dan, Jože, ja sam Nataša. Da, Jože. Kako ste? Nije nešto baš. Kaže moj snimatelj, Jože, kao Tito, tako su zvali ga mali Jože. Nije baš nešto naročito, imam problema i... Nije naročito? Da. Hajde uđemo da mi sve to pričate. Ajde. Imam problema, otišla i eto, sa 3 djece ostavila me, mali djeca i ostavila me sa 3 djece ostavila me. Sad ćete sve da mi pričate, ajde. U Centru za genetiku utvrdit će da li je Šandor Jože otac 3 dece. Samo pre svega, pre nego što počnemo pričamo priču, da kažem, vi ste nas paralelno zvali sa Stevanom, on je bivši muž moje sestre. Rođene sestre. I vi nas zovete zbog sestre. Svi zovete u stvari zbog iste dece. Baš tako. I ja, kad sam vas pozvala, vama se pali sekretarica i kaže, ćao, Miki je. I onda ovaj ko zove, to jest ja, ispadne mnogo glup i kaže, ćao, Nataša je. Ja se izvinjavam u to ime. Kako ste smislili takvu vašu sekretaricu da snimite? Pa ja baš taj broj ne koristim. Imam službeni i privatni broj. Zašto vam je, čime se bavite? Kako službeni? Pa raznoraznim poslovima, uglavnom sezonskim. Sezonskim? Da. Pa da vas ne bi tu ljudi zvali ometali, kad je sezona vi upalite taj poslovni? Da. Dobro. Zbog čega ste vi nas zvali? Ja sam zvao ponajviše zbog njega, jer moja sestra ima možda, sad ću da vas slažem, možda 15 do 20 dana kako je odsutna iz ove kuće. A gde? Ona je trenutno opština Pančevo, selo Alibunar. Šta radi tamo? Pa, preudala se. A vi ste njen drugi muž? Da. Znači, Steva je prvi, vi ste drugi, ja sam drugi. a ona sad ima treći. Sad i trećeg da ima sad. Ona je u stvari došla trudna kod vas, da živi. Pa nije bila ona. Nije. Nije? Ona, kad smo se mi odvojili 1,5 godina nismo bili zajedno. Ona se rodila
I tako da nije imao ko da ide za nju u bolnici, nego išla majka njena. I majka njena kaže isti kao ja, isto. I tako da počela plače i tako da smo se, ona otišla u bolnici, se nešto bila razbolala, majka njena je otišla u bolnici i mi smo se sastajali opet. Znači vi ste ljubav gde je majka branila tu ljubav. Da, zbog djeca smo mi i posle me i varala i šta nije radila, svašta. Da, a ne znam kako bih baš uspela da razumem to da ste, znači vi s njom imali prvo jedno dete, onda ste se razišli i sve ona vas varala, pa ima i drugo i treće, kako, otkud to treće dete, troje dece sa... To sve smo, ona je bila tu kod mene sa mnom i onda eto. Tu dok je bila kod vas i varala vas i sve, pa jeste vi to znali? Pa nisam znao. Niste? Nisam znao. Kako ste to saznali? Pa eto, jer koliko puta tako, koliko puta je bila i trudna, bila. Bila trudna, ko zna s kime. I posle sam je tero da ide u Smederevo da se očisti. I to je bila isto. A otkud vi znate da to nisu bila vaša deca? Pa taj nije. To što... Kakva je ta vaša sestra? Pa malo specifično je na svoj način. Šta to znači? To znači da teško može tako nešto da se nađe. Nema, ona je raritetan primjerak žene. Baš tako, jako je specifično. Specifično. A otkud vi to sad da vi ste ovde i da zovete zbog, znači, vašeg bivšeg zeta? Pa znate kako, ja ne znam da li ću baš da imam adekvatne odgovore na vaše pitanja, jer kako god da je, ipak je to moja krv, moje meso. Hoću da kažem, to mi je rođena sestra. I da pričam nešto protiv, gde god da ode, s kime god da bude, ona meni i dalje ostaje rođena sestra. Tako da ne bi ja mogao sad nešto da je blatim, da je ogovaram, da ovako, da onako. Ne, pitala sam se, odakle vi sad ovde sa bivšim zetom i zovete u njegovo ime? Pa zato što je ona prilikom jednog razgovora, kad je to sve počelo, a počelo je, rekao sam vam, možda ima 15 do 20 dana, ja sam njoj lepo rekao. Ja sam tek saznao možda negde oko 10, pola 11. 10, pola 11? Da, uveče da je ona odsutna, znači da nije u ovoj kući. Ma da, nego sad vi sve kad ste saznali i to, zašto ste vi odlučili da ostanete ovde? Otkud vi ovde? Ali vi brinete o njenoj deci? Ja smijem da završim. Ajde, dobro, evo, neću vas više prekidati. Oko je pola 11. Stiže poruka, ja sam u Pančevo kod drugarice. U ovo doba kod drugarice. Mislim se, malo je to drugarstvo neobično. Da, da. Kažem, Biljana, zadnji autobus imaš u 10 do 11. Dođi kući. Tu, na tome je ona prekinula vezu. I oko 11 i nešto ona mene zove, brate, znam da sve znaš, da sam se udala, ja njega volim, ja ovo, ja ono. Čekaj bre, kako ti možeš da voliš nekoga kad si ga video prvi put? Ne mogu sad da vidim neku osobu, ej, volim te, sviđaš mi se, to je u redu, ali volim te, od sviđanja do volim te, to je velika relacija. Dosta ste knjiga pročitali. Sad ja vaš odgovor nisam razumio. Pa vidim da se... Da sam načitana osoba. Da, i razumete se u različite teme i na to govorite na jedan specifičan način. Tako da nekako mogu da zaključim i po vašem vokabularu i načinu na koji razmišljate da ste dosta čitali. Upravo tako, načitan sam. Ja kažem... Dozvoli, još samo da završim. Ja kažem... Pa čekaj bre, kako, opet se ponavljam, kako bre voliš nekoga, a prvi put si ga vidio u životu. To je malo baš specifično, to nije od
sviđaš mi se i volim te, to je velika relacija. I ona meni kaže, ja neću više da se vraćam. Pa šta radiš bre sa tom decom? Pa ne znam, pa ovo, pa ono, tamo, ovamo, držne daj. I onda dobijam pitanje, da mogu da kažem pitanje ili odgovor. Pa pitanjem pa odgovor. A šta misliš ako to i nisu Joškina deca? Ta se u meni ubacuje taj crv sumnje da sam ja pokušavao vas da kontaktiram nekoliko puta. Ja sam zvao taj vaš broj, međutim to može da zvoni do besvesti, ali niko nema da se javlja. Zato i piše lepo u emisiji Prijavan na SMS. To poruka znači. Slažem se ja s vama, ali... Zamislite koliki bi tim trebalo da postoji da radi 24 sata kad bi se non stop neko javljao na taj telefon, a sve to radi samo jedna žena. Slažem se ja, za to postoje velike agencije. Znači, mi imamo jednu ženu koja to radi umjesto velike agencije. Da, to ste vi. Ne, Svaka čast. Da, ne, pa nisam to ja, pa ne, pogrešili ste, nisam to ja, to je ova žena preko puta. Ona, ja samo dođem i uđem u kombi i kad upale, ja stojim ovde, ali sve to iza što se ta organizacija, svi ti pozivi, da se pronađu ti ljudi, sve njihove priče, da se dogovori, jer mi nekad krenemo pa se oni predomisle, sve to radi jedna žena, ova preko puta. Svaka čast, ne znam ime. Pa ona se isto zove kao i ja, Nataša, samo što ona ima drugo prezime. Da se vrati na priču. Što da ne? I tako da se taj crv sumnje ubacio, ja sam onda kontaktirao vas, slao sam možda 1, 2, 3 poruke, onda sam vas dobio na vezi utorak uveče. Da li ste se obradovali? Pa da znate da i jesam. Jer nekako mi je više žao dobrih, poštenih, radnih ljudi, nego tamo nekih, rekao sam da ne mogu da komentarišem ja toliko da bi nju blatio sad. Sad šalu na stranu. Ono što je važno, mi smo došli da bismo ustanovili da su deca njegova, da deca ne bi otišla u dom, jer je ona rekla, meni je sve jedno, ja hoću decu da stavim u dom. Upravo tako. Zato sam vas najviše i zvao. Pošto na svo 3 dece nigde ne stoji ime oca. U krštenicama, u bilo kakvim dokumentacijama nemaju oca. A zbog čega ste vi bili sa njom u braku? Nego tako ona je napravila... Ona je tako napravila da nema muža, nema ništa, znaš. I tako je napravila da dobija što više pare da dobija. A, da bude samohrana majka. Da. Zašto ste se sada ovako uhvatili za glavu, kao da se nešto jako nervirate? Ne, nerviram se, ali nije mi ni lako. A nije mi ni svejedno, naravno, jer to je ipak od moje sestre dece. Vi ste faktički toj deci ujak. Upravo tako. Ujak. Da li ste vi oženjeni i da li vi imate svoju decu? Ja jesam oženjen 4 godine, ali dece još ne. Tako da ste mnogo vezani za sestrinu decu. Upravo tako. Mi sada idemo kod vaše majke. Šta svira to? Telefon. Čiji je to? Od mog oca. Aha, dobro, nema veze onda. Nije tu čovjek da ga ne grdimo što nije ugasio. Mi idemo kod vaše majke koja čuva Biljanino najstarije dete. Da. Dete za koje Stevan tvrdi da je njegovo, jer je ona od Stevana, tako on kaže, trudna u 6. mesecu došla ovde, kod vas. To će najbolje da utvrdi da li je njegovo, da li nije. Šta kažete vi nije? To mi ništa nije rekla. Ona je i na to dete negirala da je to Stevin. Da. Šta kaže čije?
nekog Ivana Jović. Ili Jovanovića. Sad ću možda da vas slažem, jer ne znam tačno prezime. Čekajte. Kako ne znate da li je došla u 6. mesecu kod vas ili, mislim, to nije mala trudnoća. Je se ona porodila za 3 meseca ili za 9 meseci? Kad tad valjda li tad Tad, valjda prvi put. Da li mogu ja da odgovorim na to? Probajte. Zapravo ona nije došla trudna kod Šandor Jožija. Ona se porodila. Jer kako može da bude ako je osoba trudna 2009. A posle drugo dete se rodi 2012. Da dođe dete, zapravo da dođe ona trudna kod njega. Jer ipak je tu 3 godine razlike. Da. Ne mogu to da izračunam. Jože, samo mi pomozite, molim vas, da rešimo ovu enigmu. Da li je ta žena, kada se upoznala s vama, već imala jedno dete, vi ste to znali? Da, imala. A, znači ona je već to dete imala. Da, imala, da, koliko, 2 godine valjda, je tako? Ja mislim 2 godine je imala, kad sam je uzeo nju. Možda nešto i više. Možda više, ali možda i nije. Ajde, eto, da ne uzem samo majku, nego uzem i to dete sam uzem, da bude uz majku, da bude. A, vi ste nju doveli i tu ženu zajedno. Da, zajedno. A šta vam je ona rekla, čije je dete? Pa nismo ni to... Niste do te teme stigli? Znam da je ona bila udata u Pančevo. Ja nisam ni pitao više, znam da je bila udata. Šta vas interesuje? Da. Da, čije ti je to dete što ja čuvam? I tako da ja sam to preuzeo to da bude tu s majkom da bude. Dobro, mi bismo sad vama mnogo pomogli ako bismo utvrdili da ovo jesu vaša deca i doneli vam taj papir. Iz početka je rekla Bilja da nisu nijedna moja. Tako je rekla. Da nisu nijedna moja, nijedna kaže. Pa to sam ja upravo njima i nagovestio. I sad, kad je uče, valjda, prekriče kad je zvala, kaže, moja su, kaže. Kako sad je okrenula, da, sad su moja, kako? Da. Samo da vas pitam, mene stvarno to jako zanima. Kad već niste pričali to čije dete i tako, o čemu ste pričali? Pa eto, tako da ostane tu kod nas i to dete i mi će da, eto da bude uz mamu i tako. Da, znači vi ste se upoznali kao ajde ostani kod nas, da ostane i dete, sve da ostane. Pa šta ona kaže na to, može, ostaću, neko ostane i dete? Pa ne, nismo htjeli da ostane kod babe, nego smo uzeli to dete. Uzeli smo to dete, bude uz nas tu da bude. Da bude uz vas, dobro. Koliko ste vi bili dugo godina zajedno? Pa prvi put smo bili 1,5 godina, pa smo se rastali. Rodila, nije se ni rodila, ona nije se ni rodila, mi smo se rastali. Poslije možda mjesec dana. Je li ona vama sad nedostaje? Je li vi nju volite? Da li ste bili zaljubljeni u nju? Da vam kažem sad, eto kako sam ja pravila ona svašta i po selu ovdje i svašta, ja mislim da više ne vraćam. Samo da vidim ja da su moja, da li čije su. Ja više ne vraćam. Nju ne vraćate više? Ne, zato što i tu pravila problema i tu po selu. Koliko puta tako uveče ide u radnju. U 6 sati ide u radnju. Da li se uveče ne ide u radnju? Pa ganda, uvek je tako gledala da uveče, da se snađe sa nekima. Ima i ovdje imala, 100% imala. Čim ona tako je otišla uveče i tu ima. Sam čuo da postavljaju tu da... Da mi napamet više uveče da idemo u prodavnicu. Hoćete vi da idete s nama kod vaše majke ili vi s njom, kakvim, šta? Ste u dobrim odnosima, kako? Pa jesmo ono, ćao zdravo. Ćao zdravo. Dobro, znači onda nećete s nama. Ja mislim da... Možda i da krenete. Ajde, mogu bi. Mogli biste. Dobro. Onda, pošto ste vidjeli da je ova dala znak da mora da se krene, vi prelazite preko ćao zdravo i proširit ćete na 2-3 rečenice. Ajmo onda da krenemo. Vi ostajete, čuvate decu. Samo još ovo da vas pitam.
ako su deca vaša, ona ostaju tu kod vas, vi brinete o njima, je li tako? Opet bi bilo gadno, što morat ću jednu ženu da nađem da mi čuva decu. Jer ja nemam, kažeš da imam plato ili nešto, znaš. Ja od Čekajte, vi ste mi sad izgovorili rečenicu da ako su deca vaša, opet bi bilo gadno. Zato što nije... A ako nisu vaša... Pa onda bi dao mami onda. Nije znao da se izrazi. Trebala bi mu jedna mala pomoć. Jer i on je čovjek od sezonskog rada. Pa bi bila tu mala, kako da kažem, poteškoća, jer kad bi on išao da radi, nema ko da čuva decu. Da. A možda da li biste vi uzeli decu, pa da budete staratelji, vi i vaša supruga? Staratelj nad sestrinom decom? Da. Pa ja se slažem da ipak deca treba da ostanu kod roditelja. Kod roditelja? Dobro. Ništa, ajmo. Sljedeća stanica, baka dece. Ovo je vaša majka? Da, ovo je moja majka i moja najstarija sestričina. Da. Dobar dan. Dobar. Zdravo, kako ste? Dobro, kako ste vi? Evo, nije loše. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Ja sam To mi je brat. Aha, dobro. Nataša uzima bris od najstarijeg deteta. Devojčica živi ovde kod vas? Da, kod mene. To je najstarija ćerka vaše ćerke? Da. Od Toma Biljane, ćerka njena najstarija, a ja sam nju odgajila od malena. A zašto nije odgajila njena majka, to jest vaša ćerka? Zato što kad je bila udata, bila je bolesna nešto i onda smo ja i moj pokojni čuvali, gajili i tako. Gde je sada vaša ćerka? Pa u Alibunaru. Tako sam čuo, ne znam. A zašto je devojčica i dalje kod vas? Zašto nije s majkom? Zato što sam ja, što ona ne zainteresovana, majka da je zainteresovana, ona ne bi dozvolila tako da se desi, ja mislim. Šta je ona sve dozvolila da se desi? Pa otišla, manula decu. Otišla i manula decu? Da. Zbog čega ona se tako ponaša? Ne znam. Šta ste vi kao majka savjetovali? Kako treba? Kako da se radi? Ja sam, ali nije vredilo. Ona je bila i u domu. Kad više nisam, izgubila sam kontrolu nad njom. Ne znam, stvarno. Molila sam Boga i da me uzme. Kad nema kako treba, da nisam, bolje da je nisam ni rodila nego tako što sam je rodila. Za ovoga niko je nije natjerao da suda, udala se, za 3 dece izrodila, ovo je od prvog muža, zašto nije A ko je taj njen prvi muž? Je li to onaj Steva? Da, Steva Tarajić kad je bila za njega, a sad ja ne znam. A čekajte, oni kažu da to nije najstarija devojčica, da nije Stevino dete, nego da je od nekog Ivana. Prvo je bila Ivana, a on je tamo pomagao njima drva neka, otkud znam. I ja sumnjam, ja isto sumnjam, ali ne znam da li je njegovo ili možda i Stevino. Kaže 2 mjeseca kako je bila kod njega, poslije toga je zakačila, ja to ne znam, ali pretpostavka samo. 6 mjeseci je bila kad je dovedena sa stomakom i otišao je. Pa kod nas, kod mene, kod majke. A, tu je dovedena. Zato što sam ja bila shvatila da je ona u 6. mjesecu bila dovedena kod Jože. Ne. Nego ona je dovedena kod mene. Da. A kakvi su ti njeni bivši muževi, Ivan, Steva i Jože? Pa ne znam da vam kažem, ja znam kao i drugi što bi znala. Kakvi su oni po naravi, kakvi su ovako, ja nisam živjela s njima pa da znam. Da. Šta vi tamo nešto gledate? Ništa. Nešto ste tu pokazivali ili nešto ste pitali, ali vam sve jasno? U vezi ovoga? Da. Jasno ko dan. Šta je to što je jasno kao dan, poruka cele ove priče? Pa delimično
Ima tu neke istine. A delimično nema. Pa, ja sam i malo pre bio jasan, mislim, kad sam govorio da ja nemam adekvatne odgovore na vaše pitanje. U kakvom ste vi odnosu sa majkom? I naravno u kakvom ste vi odnosu sa njim? Pa ne znam, neka priča on. Vi ste prvo pitali njega, pa neka on. Ja sam vama rekao i preko telefona i malo pre da mi nismo u nekoj ljubavi, ono, mama volim te. Ja mogu da je poštujem, ali To ste sve rekli onoj jednoj ženi što je u stvari cela agencija. da. Zbog čega je ona ostavila decu? Ne bi ni ja znala to. Ja, što god da bi uradila, decu ni pod tačkom raznom ne bi ostavila. Dobro, i sada kada mi sve ovo završimo i donesemo rezultate koji, na primjer, kažu da ona jeste Stevina ćerka, on kaže i njegova majka i brat da bi oni voljeli da ona živi kod njih. Da li biste vi to dozvolili? Pa znate šta, kad se rodilo dete, zašto nije išlo u bolnicu da prizna i... Na to pitanje imam i odgovor. Zato što se ona nije bila udala za njega. Nego šta je? I ona nije dozvoljavala da on to dođe, kako mi je Kako se Jože... nije udala kad 6 meseci bila... Pa nisu bili venčani zakonski, a onda mi je Jože objasnio da ona isto ni njemu nije dozvoljavala da prizna decu zato da bi dobijala kao samohrana majka neki novac od države. Pa ja mislim da je više to posredi kod nje, da decu uopšte nije imala srce za decu. Ja mislim, ne znam, čim ona tek tako je ostavila, pa i s oproštenjem ni ono keruša ne ostavlja svoje kućiće, a kamoli majka da ostavi svoje decu. Priča je baš zakomplikovana i nije joj ni malo laka, tako da idemo sad da nosimo ove briseve na analizu, pa onda možda kad budu rezultati svi nekako zajedno da se nađemo, da li bi to moglo? Ona mi ne treba. Kad je tako... Dobro, ne ona, nego i vi, i Jože i tako. Izvinite, kako ste mislili svi zajedno? Mislili smo na jednoj lokaciji da dođu svi učesnici ove priče, osim vaše ćerke koja ne želi da... Pa, ne bi vam to preporučio. Zbog čega? Nije preporuka. Mislim, jeste preporuka jer nije dobro. Nije dobro. Ja sam sa njime ulazio u komplikacije. Gde, kad bude završeno to, da bi se znalo ko je on. Ja da slušam njega, njegovu priču, vezanu za nju. Ništa. Krećemo, nosimo, pa se dogovaramo gde i kako čitamo rezultate. Ovde jedino što je sigurno je da deca nisu moja, a sad čija su deca, ja ne znam. Centar za genetiku je uradio potrebne analize i ima odgovor. Mislim da se ove kapije zovu Amfort ili tako nešto, ali ne znam baš dosta o arhitekturi, tako da sam možda to i izmislila sad ime. Ovde. Dobar dan. Vamo, kako ste? Dobar dan. Spremno me čekate. Da. Kako ste, šta radite? Sve po dogovoru. Dobar dan. Sve po dogovoru. Ajde sa svima da se pozdravim, vidim da ste krenuli. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Zdravo, Nataša. Dobar dan. Ja ću ovde, jel tako? Da. Sve ste spremili. Je se kaže Amfort kapija za ovu kapiju? Einfor. Einfor kapija. Einfor. Da, kapija. Da, a sad na primjer postoje iPhone telefoni. Da. A od čega je ta reč Einfor? To je strana vada. Strana neka. Šta li to znači? Kao prednji ulaz nešto, sigurno. Fort, napred nešto. Front. Ne znam ni ja, nego znam, to sam čula neka tako. I lepo je to da se ima u dvorištu. Šta ima ko da ti gleda, da li si pustio veš, da li si prostro, da li nisi, jel tako? Normalno. Kako ste? Dobro. Dobro, nije loše. Kako je vreme, tako i mi. Da. Jeste pričali svi nešto zajedno? Pa pričali smo. Da. Jedva čekamo da čujemo rezultat. Kad ste vi došli ovde? U sredu. A što u sredu? Pa došla kod mame malo u goste. I poveli muža. Naravno. Malo porodična atmosfera. Gde je ja tu, on tu ja. Da. I
I sa 2 muža tu. U isto vreme, kako je to? Nemam ja 2 muža, to je greška. To je velika greška. Ja sam Goca. Goca. Nisam Dilja. Ona je starija. Ona je Ona je starija od mene. Da, znam, Ja sad sam sve... najstarija, pa moj papa naša sestra. Jeste, znam, sad sve znam ko je ko. Malo sam se zbunila. Nema veze. Dešava se. Zato što ja ne mogu toliko ljudi da popamtim koliko mi radimo. Da, naravno, razumijemo. Stvarno ne mogu sve. Ja sad znam koje priče i o čemu se radi. Ali ja gospodina koji je ovde glavni akter uopšte ni ne vidim. Kako ste vi? Pa dobro. Vi ste uvijek nasmejani. Pa šta ću, moram. Pa dobro, što morate? Moram, eto, kada... Bolje detom ne mogu tuga ubija. Tuga ubija. Da. Opet imam, opet drugačije kad imam tu decu i drugačije ona... Bar oni me smiru, se igra sa njima i tako. Pa jest. To je mnogo lepo. Ne. Da. Šta mislite, kakvi su rezultati u Koverti? Ja bih volao da je, mislim, I ja, ozradio. po mome da su moji, svi 3. Po mome. Da. A sad ona, eto. A vi biste voljeli da... Moja. Ja ne sumnjam da to postoji neki sigurno. drugi akciji. Da. Ali tu se pominjao i neki Ivan Jovanović. Da, Ko je on? to je pre njega bio. Da. Pa tad je od tog Ivana. Ja bih volao da je njegov, ali ne znam. A zašto biste voljeli više da je njegovo nego od tog Jovanović? Zato što je prvo bio taj, pa onda Kona, a sad. Da. Ti nisi dala dobar odgovor. Koji je dobar odgovor? Šta vi kažete? Pa ne sumnjam da je to dete gospodina Tareća. Ni malo. Ne, Može se reći da ste u potpunosti sigurni. da. A za ovo 3 dece? Nismo sigurni. To ćemo čuti od vas. Nisam toliko siguran. Pa- Ali prelazi jezičak na pozitivnost. Jezičak prelazi na pozitivnost. Da. Kakav li je to jezičak? Je li to neki mali jezik? Ne. Ili na koji jezičak mislite? To je onaj jezičak na vazi. A kad se meri Da je pozitivno i negativno. Tako da ova hoće da prevagne. Pozitiva. Pozitiva. Da, takvo je znači mišljenje. Malo pre ste rekli porodično druženje, a prošli put je bilo povuci potegni da li ćemo svi zajedno da čitamo, a sad oni došli u sredu, svi se družimo. Pa ja ne krijem to ono što sam rekao prošli put. Ej, gospodin Tareć, jesmo imali konflikt. I to dobar konflikt. Jel ste imali konflikt? Jeste, da. Zbog čega? Šta je tu bilo? Pa, stojila je priča da sam ja došao ovdje u selo da uzem moju čerkicu. Međutim, on je to od nekog čuo, što ni pogrešno je čuo. I onda Nekad je tačne glasine, nekad nisu baš tačne, ali kada prvo moramo da izbrojimo do 10, da udahnemo duboko i onda da razmislim da li je istina, da li nije. Svašta se priča. A ja sam malo temperamentna osoba. Malo je brz, da. Kratkog fitilja. I kako ste izgladili sad taj vaš konflikt što je bio sad? Pa dobro, evo, došle kući kod mene, ugošten, lepo, to može i onda Ne, a potvrditi. kako ste se pomirili? Kako je došlo? Pa kako smo se pomirili? Mogu ja da kažem. Može. Pomirili smo se pomoći Biljane, moje bivše žene i njegove bivše U supruge. pola 1 noć je bio prvi posjet mog brata posle nekoliko godina. Kad je on tražio njega na telefon da ga čuje. Da. Pošto je 2 oca i malo nas je više, rezultate ću pročitati ja, jel može? Okej, to sam i teo. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se sledeće. Osoba čiji je uzorak obeležen sa Šandor Jože jeste biološki otac osobama čiji su uzorci obeleženi sa Toma i Toma. Osoba čiji je uzorak obeležen sa Steva Tarajić jeste biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa Toma. Eto, viš da ne postoji Ivan nikad. Ja sam to rekao. Eto, Jože, imate 3 dece. dece. Šta sam ti ja baba rekao?
Ja znam, ja sam siguran u sebe. Ja sam isto. Miki, šta vi kažete? Pa, nadao sam se tome. Znači prava baba ja. Eto, sad ste prava baba. Ja znam da sam otac, a ona kaže da nije. I oni to, i ona kaže isto da nije njegovo. Dobro, ništa, mi smo završili, odosmo. Eto. Pa čekajte čast, brate. Nemojte nikakvu čast jer mi sad odavde 300 km na jednu stranu plus 185 na drugu i ja kada dođem kući šta? Legnem i mužu masiraj mi stopalca, ko Boga te molim ubiše me noge. To je valjda od stomaka, ne znamo čak. Ajde, doviđenja. Pa niste mi toliko da tebe. Da li to znam tačno? Sad, koji je to zakon? Da li ima uopšte taj zakon da to ne može, neću ih zaključavati. Da li to može ili ne može, ja to uopšte ne znam. Nije to meni ništa jasno. A druga strana priče je izvesni Jože, koji želi da utvrdi za 3 dece da su njegova, od tvoje bivše žene isto. Isto da bi ostala kod njega, da ne bi završila u domu. Znači, ovo je priča o muškarcima koji se bore za svoju decu. Baš tako. Kakva je ta njihova majka? Saslušajte nešto vam kažem. Kako da vam objasnim, ne mogu ja ništa da kažem loše. Ona ide valjda za nekim boljim životom, ali ja mislim da ona ne ide na taj pravi put. Ona je tamo pored tog Jože imala sve. Čovjek je isto siroma, ali je imala svu dozvolu, znači gdje god je tela ona je otišla, taj je čuvao decu, sve, pare je držala kod nje, znači sve. Međutim, ona je našla drugog, otišla, ostavila decu. Znači moje dete je tamo bilo 7 godina i ja je nisam jurio uopšte, znači samo sam je rekao pusti da viđam dete kod mene, malo kod mene, znači ja sam tražio dok dete ne ide u školu, znači petak uveče, subota, u nedelju ja da je vratim, u ponedjeljak dete ide u školu. Međutim, mi smo se tu tako dogovorili, tako je bilo teklo neko vreme i ona je napustila decu i otišla. I na kraju je rekla da će da decu svu u dom, da neće da ona vodi brigu o decama. Ja kao prvo ne želim da mi dete ode u dom. Pa ko bi to poželao? Kakva je to majka koja se tako ponaša? Ne znam. Pa to je tako zato što je nemarljiva, znači nije nemarljivi roditelji. Znači, ne obraća pažnju na svoju decu, nego obraća pažnju na svoj život. Ona juri za nekim svojim životom da ulepša svoj život, a decu tako reći odbacuje od sebe i ostavlja. Pa kako je naša majka rekla da ona decu rađala u interesu zbog novca, a ne da je vezana za decu i da ima taj majčinski instinkt. To ne liči na majku. To je vaša zajednička majka rekla za nju? Da, Milica. Da. Da. Ona je sama rekla, kaže, nje izgleda nju, kaže, ne zanimaju deca, nju zanima novac. A stvari tome što se ona ne zaustavlja. Ona je prestevana imala mnogo još promjena što se tiče bračnog druga. I kad će da se zaustavi, da će se zaustavi, zaista ne znam. Dobro, mi ćemo danas sve da vidimo, i vašu majku, i sve osim vaše sestre i vaše bivše žene. Nju nećemo vidjeti. Da. Dobro, pošto moramo sve da upoznamo, i Jožu i svu decu, svima da uzmemo bris, mi moramo da krenemo. Sad ću ja samo vama da to obavimo, pa polako da idemo da pričamo sa svima. Nataša uzima prvi bris. U zamršenoj priči ide ka drugom ocu koji želi da dokaže očinstvo za 3 dece. Šta se ovde dešava? Nešto lupaju? Jel kreće snimanje? Snimanje? Pa mi krenuli još ispred kapije. Ostani tamo gdje si. Dobar dan, ko ste vi? Ja sam Šurak od Jožija Šandora. Dobar dan, ja sam Nataša. Drago mi je. Da, znači vi ste Šurak. Miroslav, da. Miroslav. Taj koji je s vama, koji vas je zvao, tako je. Vi ste s nama pričali telefonom. Da. I u jednom trenutku ste rekli, nisam mogao da se javim, otišao sam ženi da kupim poklon za dan zaljubljenih. Baš tako. Ovo je gospodin Šandor. Šta ste kupili, supruzi? Pa, secko. Secko? Bombonjeru i
veliko srce, piše volim te. Lepo, veliko srce, lepo, to volim te i bombonjera, ali secko to je nešto da radi po kući, to i baš nije za dan zaljubljenih. Pa, To treba ovako da se kupi za neki običan četvrtak, sredu. Dobar dan, Jože, ja sam Nataša. Da, još. Kako ste? Pa, nije nešto baš. Kaže moj snimatelj, Jože, kao Tito, tako su zvali ga mali Jože. Nije to naročito. Imam problema i... Nije naročito. Da. Hajde uđemo da mi sve to pričate. Ajde. Imam problema. Otišla i eto, sa troje deta ostavila me, mali deta i ostavila me sa troje deta ostavila me. Sad ćete sve da mi pričate, ajde. U Centru za genetiku utvrdit će da li je Šandor Jože otac troje dece. Samo pre svega, pre nego što počnemo pričamo priču, da kažem, vi ste nas paralelno zvali sa Stevanom, on je bivši muž moje sestre. rođene sestre. I vi nas zovete zbog sestre. Svi zovete u stvari zbog iste dece. Baš tako. I ja, kad sam vas pozvala, vama se pali sekretarica i kaže "Ćao, Miki je!" I onda ovaj ko zove, to jest ja, ispadne mnogo glup i kaže "Ćao, Nataša je." Ja se izvinjavam u to ime. Kako ste smislili takvu vašu sekretaricu da snimite? Pa ja baš taj broj ne koristim. A, Imam službeni i privatni broj. zašto vam je, čime se bavite? Kako službeni? Pa, raznoraznim poslovima, uglavnom sezonskim. Sezonski. Da. Pa da vas ne bi tu ljudi zvali ometali, kad je sezona vi upalite taj poslovni. Da. Dobro. Zbog čega ste vi nas zvali? Pa mi... Ja sam zvao ponajviše zbog njega, jer moja sestra pre... ima možda, sad ću da vas slažem, možda 15 do 20 dana kako je odsutna iz ove kuće. A gde? Ona je trenutno opština Pančevo, selo Alibunari. Šta radi tamo? Pa, preudala se. A vi ste njen drugi muž? Da. Znači Steva je prvi, vi ste drugi, Da, ja sam drugi. a ona sad ima Ona treći. sad i trećeg da ima sad. Ona je u stvari došla trudna kod vas. Da živi. Pa nije bila ona. Nije. Nije? Ona, kad smo se mi odvojili godinu i po dana nismo bili zajedno. Ona se rodila i tako da nije imao ko da ide za nju u bolnici, nego išla majka njena. I majka njena kaže isti kao ja, isto. I tako da počela plače i tako da smo se, ona otišla u bolnici, se nešto bila razbolala majka njena i otišla u bolnici i mi smo se sastajali opet. Znači vi ste ljubav gde je majka branila tu ljubav. Da, zbog djeca smo mi i poslije me i varala i šta nije radila, svašta. Da, a ne znam kako bih baš uspela da razumem to da ste, znači vi s njom imali prvo jedno dete, onda ste se razišli i sve, ona vas varala, pa ima i drugo i treće, kako, otkud to treće dete, troje dece sa... To sve smo, ona je bila tu kod mene sa mnom i onda eto. Tu dok je bila kod vas i varala vas i sve, pa jeste vi to znali? Pa nisam znao. Niste? Nisam znao. Kako ste to saznali? Pa eto, jer koliko puta je bila i trudna, bila trudna, ko zna s kime. I poslije sam je tero da ide u Smederevo da se očisti. I to je bila isto. A otkud vi znate da to nisu bila vaša deca? Pa taj nije, to što... Kakva je ta vaša sestra? Pa malo specifično je na svoj način. Šta to znači? Ovde, kod vas. To će najbolje da utvrdi da li je njegov da Šta nije kažete vi denka. nije? Ona ništa nije rekla. Ona je i na to dete negirala da je to Stevin. Da. Šta kaže čije? Nekog Ivana Jović. Ili Jovanovića. Sad ću možda da vas slažem, jer ne znam tačno prezime. Čekajte.
Kako ne znate da li je došla u 6. mesecu kod vas ili, mislim, to nije mala trudnoća, se ona porodila za 3 meseca ili za 9 meseci? Kad tad valjda li sad Tad, valjda prvi put. Da li mogu ja da odgovorim na to? Probajte. Zapravo ona nije došla trudna kod Šandor Jožija. Ona se porodila. Jer kako može da bude ako je osoba trudna 2009. A posle drugo dete se rodi 2012. Da dođe dete, zapravo da dođe ona trudna kod njega. Jer ipak je tu 3 godine razlike. Da, ne mogu to da izračunam. Jože, samo mi pomozite, molim vas, da rešimo ovu enigmu. Da li je ta žena, kada se upoznala s vama, već imala jedno dete, vi ste to znali? Da, imala. A, znači ona je već to dete imala. Da, imala, da, koliko, 2 godine valjda, je tako? Ja mislim 2 godine je imala, kad sam je uzeo nju. Možda nešto i više. Možda više, ali možda i nije. Ajde, eto, da ne uzem samo majku, nego uzem i to dete sam uzem, da bude uz majku, da bude. A, vi ste nju doveli i tu ženu zajedno. Da, zajedno. A šta vam je ona rekla, čije je dete? Pa nismo ni to... Niste do te teme stigli? Znam da je ona bila udata u Pančevo. Ja nisam ni pitao više, znam da je bila udata. Šta vas interesuje? Da. Da, čije ti je to dete što ja čuvam? I tako da ja sam to preuzeo to da bude tu s majkom da bude. Dobro, mi bismo sad vama mnogo pomogli ako bismo utvrdili da ovo jesu vaša deca i doneli vam taj papir. Iz početka je rekla Bilja da nisu nijedna moja. Tako je rekla. Da nisu nijedna moja, nijedna kaže. Pa to sam ja upravo njima i nagovestio. I sad, kad je uče, valjda, prekriče kad je zvala, kaže, moja su, kaže. Kako sad je okrenula, da sad su moja, kako? Da. Samo da vas pitam, mene stvarno to jako zanima. Kad već niste pričali to čije dete i tako, o čemu ste pričali? Pa eto, tako da ostane tu kod nas i to dete i mi će da, eto da bude uz mamu i tako. Da, znači vi ste se upoznali kao ajde ostani kod nas, da ostane i dete, sve da ostane. Pa šta ona kaže na to, može, ostaću, neko ostane i dete? Pa ne, nismo htjeli da ostane kod babe, nego smo uzeli to dete. Uzeli smo to dete, bude uz nas tu da bude. Da bude uz vas, dobro. Koliko ste vi bili dugo godina zajedno? Pa prvi put smo bili 1,5 godina, pa smo se rastali. Rodila, nije se ni rodila, ona nije se ni rodila, mi smo se rastali. Poslije možda mjesec dana. Jel ona vama sad nedostaje, jel vi nju volite, da li ste bili zaljubljeni u nju? Da vam kažem sad, eto kako sam ja pravila ona svašta i po selu ovdje i svašta, ja mislim da više ne vraćam. Samo da vidim ja da su moja, da li čije su. Ja više ne vraćam. Nju ne vraćate više? Ne, zato što i tu pravila problema i tu po selu. Koliko puta tako uveče ide u radnju. U 6 sati ide u radnju. Da li se uveče ne ide u radnju? Pa ganda, uvek je tako gledala da uveče, da se snađe sa nekima. Ima i ovdje imala, 100% imala. Čim ona tako je otišla uveče i tu ima. Sam čuo da postavila tu da... Da mi napamet više uveče da idemo u prodavnicu. Hoćete vi da idete s nama kod vaše majke ili vi s njom, šta? Ste u dobrim odnosima, kako? Pa jesmo ćao zdravo. Ćao zdravo. Dobro, znači onda nećete s nama. Ja mislim da... Možda i da krenete. Ajde, mogu bi. Mogli biste, dobro. Onda, pošto ste vidjeli da je ova dala znak da mora da se krene, vi prelazite preko ćao zdravo i proširit ćete na 2-3 rečenice. Ajmo onda da krenemo. Vi ostajete, čuvate decu. Samo još ovo da vas pitam. Ako su deca vaša, ona ostaju tu kod vas, vi brinete o njima, je li tako? Opet bi bilo gadno, što morat ću jednu ženu da nađem da mi čuva decu.
Jer ja nemam, kažeš da imam plato ili nešto, znaš. Ja od Čekajte, rada vi ste radim. mi sad izgovorili rečenicu da ako su deca vaša, opet bi bilo gadno. Zato to nije... A ako nisu vaša, jel Pa to... onda bi dao mami onda. Nije znao da se izrazi. Trebala bi mu jedna mala pomoć. Jer i on je čovjek od sezonskog rada. Pa bi bila tu mala, kako da kažem, poteškoća, jer kad bi on išao da Radi, nema ko da čuva nema decu. ko da čuva decu. Da. A možda da li biste vi uzeli decu? Pa da budete staratelji, vi i vaša supruga? Staratelj nad sestrinom decom. Da. Pa ja se slažem da ipak deca treba da ostanu kod roditelja. Kod roditelja? Dobro. Ništa, ajmo. Sljedeća stanica, baka dece. Ovo je vaša majka. Da, ovo je moja majka i moja najstarija sestričina. Da. Dobar dan. Dobar. Zdravo, kako ste? Dobro, kako ste vi? Evo, nije loše. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Ja sam To mi je brat. Aha, dobro. Nataša uzima bris od najstarijeg deteta. Devojčica živi ovde kod vas. Da, kod mene. To je najstarija ćerka vaše ćerke. Da, od Toma Biljane, ćerka njena najstarija, a ja sam nju odgajila od malena. A zašto nije odgajila njena majka, to jest vaša Zato ćerka? što kad je bila udata, bila je bolesna nešto i onda smo ja i moj pokojni čuvali, gajili i tako. Gde je sada vaša ćerka? Pa u Alibunaru. Tako sam čuo, ne znam. A zašto je devojčica i dalje kod vas? Zašto nije s majkom? Zato što sam ja, što ona ne zainteresovana, majka da je zainteresovana, ona ne bi dozvolila tako da se desi, ja mislim. Šta je ona sve dozvolila da se desi? Pa otišla, manula decu. Otišla i manula decu? Da. Zbog čega ona se tako ponaša? Ne znam. Šta ste vi kao majka savjetovali? Kako treba? Kako da se Ja radi? sam, ali nije vredilo. Ona je bila i u domu. Kad više nisam, izgubila sam kontrolu nad njom. Ne znam, stvarno. Molila sam Boga i da me uzme. Kad nema kako treba, da nisam, bolje da je nisam ni rodila nego tako što sam je rodila. Za ovoga niko je nije natjerao da se uda, udala se, za 3 dece izrodila, ovo je od prvog muža, zašto nije A ko je taj njen prvi muž? Je li to onaj Steva? Da, Steva Tarajić kad je bila za njega, a sad ja ne znam. A čekajte, oni kažu da to nije najstarija devojčica, da nije Stevino dete, nego da je od nekog Ivana. Prvo je bila Ivana, a on je tamo pomagao njima drva neka, otko znam. I ja sumnjam, ja isto sumnjam, ali ne znam da li je njegovo ili možda i Stevino. Kaže 2 mjeseca kako je bila kod njega, posle toga je zakačila, ja to ne znam, ali pretpostavka samo. 6 mjeseci je bila kad je dovedena sa stomakom i otišao je. Pa kod nas, kod mene, kod majke. A, tu je dovedena. Zato što sam ja bila shvatila da je ona u 6. mjesecu bila dovedena kod Jože. Ne. Nego ona je dovedena kod mene. Da. A kakvi su ti njeni bivši muževi, Ivan, Steva i Jože? Pa ne znam da vam kažem, ja znam kao i drugi što bi znala. Kakvi su oni po naravi, kakvi su ovako, ja nisam živjela s njima pa da znam. Da. Šta vi tamo nešto gledate? Ništa. Nešto ste tu pokazivali ili nešto ste pitali, ali vam sve jasno? U vezi ovoga? Da. Jasno ko dan. Šta je to što je jasno kao dan, poruka cele ove priče? Pa delimično ima tu neke istine. A delimično nema. Pa, ja sam i malo pre bio
Ja sam, mislim, kad sam govorio da ja nemam adekvatne odgovore na vaše pitanje. U kakvom ste vi odnosu sa majkom? I naravno u kakvom ste vi odnosu sa njim? Pa ne znam, neka priča on. Vi ste prvo pitali njega, pa neka on odgovori. Ja sam vama rekao i preko telefona i malo prije da mi nismo u nekoj ljubavi, ono, mama volim te. Ja mogu da je poštujem, ali... To ste sve rekli onoj jednoj ženi što je u stvari cela agencija. Da. Zbog čega je ona ostavila decu? Ne bi ni ja znala to. Ja, što god da bi je uradila, decu ni pod tačkom raznom ne bi ostavila. Dobro, i sada kada mi sve ovo završimo i donesemo rezultate koji, na primjer, kažu da ona jeste Stevina ćerka, on kaže i njegova majka i brat da bi oni voljeli da ona živi kod njih. Da li biste vi to dozvolili? Pa znate šta, kad se rodilo dete, zašto nije išlo u bolnicu da prizna i... Na to pitanje imam i odgovor. Zato što se ona nije bila udala za njega. Nego šta je? I ona nije dozvoljavala da on to dođe, kako mi je Jože... Kako se nije udala kad 6 meseci bila... Pa nisu bili venčani zakonski, a onda mi je Jože objasnio da ona isto ni njemu nije dozvoljavala da prizna decu zato da bi dobijala kao samohrana majka neki novac od države. Pa ja mislim da je više to posredi kod nje, da decu uopšte nije imala srce za decu. Ja mislim, ne znam, čim ona tek tako je ostavila, pa i s oproštenjem ni ono keruša ne ostavlja svoje kućiće, a kamoli majka da ostavi svoje decu. Priča je baš zakomplikovana i nije joj ni malo laka, tako da idemo sad da nosimo ove briseve na analizu, pa onda možda kad budu rezultati svi nekako zajedno da se nađemo, da li bi to moglo? Ona mi ne treba. Kad je tako... Dobro, ne ona, nego i vi, i Jože i tako. Izvinite, kako ste mislili svi zajedno? Mislili smo na jednoj lokaciji da dođu svi učesnici ove priče, osim vaše ćerke koja ne želi da... Pa, ne bi vam to preporučio. Zbog čega? Nije preporuka. Mislim, jeste preporuka jer nije dobro. Nije dobro. Ja sam sa njime ulazio u komplikacije. Gde, kad bude završeno to, da bi se znalo ko je on. Ja da slušam njega, njegovu priču, vezanu za nju. Ništa. Krećemo, nosimo, pa se dogovaramo gde i kako čitamo rezultate. Ovde jedino što je sigurno je da deca nisu moja, a sad čija su deca, ja ne znam. Centar za genetiku je uradio potrebne analize i ima odgovor. Mislim da se ove kapije zovu Amfort ili tako nešto, ali ne znam baš dosta o arhitekturi, tako da sam možda to i izmislila sad ime. Ovde. Dobar dan. Vamo, kako ste? Dobar dan. Spremno me čekate. Kako ste, šta radite? Sve po dogovoru. Dobar dan. Sve po dogovoru. Ajde sa svima da se pozdravim, vidim da ste krenuli. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Zdravo, Nataša. Dobar dan. Ja ću ovde, jel tako? Da. Sve ste spremili. Je se kaže Amfort kapija za ovu kapiju? Einfor. Einfor kapija. Einfor. Da, kapija. Da, a sad na primjer postoje iPhone telefoni. Da. A od čega je ta reč Einfor? To je strana vada. Strana neka. Šta li to znači? Kao prednji ulaz nešto, sigurno. Fort, napred nešto. Front. Ne znam ni ja, nego znam, to sam čula neka tako. I lepo je to da se ima u dvorištu. Šta ima ko da ti gleda, da li si pustio veš, da li si prostro, da li nisi, jel tako? Normalno. Kako ste? Dobro. Dobro, nije loše. Kako je vreme, tako i mi. Da. Jeste pričali svi nešto zajedno? Pa, pričali smo. Da. Jedva čekamo da čujemo rezultat. Kad ste vi došli ovde? U sredu. A što u sredu? Pa došlo kod mame malo u goste. I poveli muža. Naravno. Malo porodična atmosfera. Gde ja tu, on tu, ja. Da. I sa dva muža tu. U isto vreme, kako je to?
Nemam ja dva muža, to je greška. To je velika greška. Ja sam Goca. Goca. Nisam Dilja. Ona je starija. Ona je Ona je starija od mene. Da, znam, Ja sad sam sve... najstarija, pa moj papa naša sestra. Jeste, znam, sad sve znam ko je ko. Malo sam se zbunila. Nema veze. Dešava se. Zato što ja ne mogu toliko ljudi da popamtim koliko mi radimo. Da, naravno, razumijemo. Stvarno ne mogu sve. Ja sad znam koje priče i o čemu se radi. Ali ja gospodina koji je ovde glavni akter uopšte ni ne vidim. Kako ste vi? Pa dobro. Vi ste uvijek nasmijani. Pa šta ću, moram. Pa dobro, što morate? Moram, eto, kada... Bolje djetom ne mogu. tuga ubija. Tuga ubija. Da. Opet imam, opet drugačije kad imam tu djecu i drugačije ono, bar oni me smiru, se igra sa njima i tako. Pa jest. To je mnogo lepo. Ne. Da. Šta mislite, kakvi su rezultati u Koverti? Ja bih volao da je, mislim, I ja, po mome da je... Aha, hoće da me gricne? Ne. Pitbull neće da me gricne. Biži me! Neće, on hoće da se igra. Aha. Ej, pa vi se bavite i ovom akvaristikom. Majka moja to sve. Dobar dan, majka. Dobar dan, ja sam Majka. Zdravo, dođite, kako ste? Poštovanje, ja sam Nataša. Ja sam Daška. Aj, sedite. Majka i sin s jedne strane i drugi sin i njegova supruga s druge strane. Ova priča je toliko neobična na samom početku, iako ne znam ništa konkretno o čemu se radi, nego je interesantno to što u isto vreme paralelno potpuno različiti ljudi zovu i samo se u jednoj tački shvata da u stvari zovete zbog iste dece. Da. Jel nisam pogrešila? Ne, zvao je moj šurak i... Šurak, šta mu to dođe šurak? Brat od moje žene. Aha, dobro. I zvao je isto i moj brat u tom trenutku. Znači, brat od žene i brat od mladoženje, da kažemo tako, zovu. Dobro, sad ću onda da pitam brata, zašto brat zove? Pa da bi se utvrdilo da je to njegovo dete, pošto, kako se zove, samo malo glasnije ovde laje ovaj pitbull, sve mislim da ćeš koči za vrat, na mišine, krv, da mutke, i ne čujem vas. Pa da bi se utvrdilo da je to njegovo dete, kako se zove, jer majka, to jest njegova bivša žena, otišla za drugog muža i ta deca će završiti u domu. Hoće da ih da u dom. Koliko je to dece? Pa ima ih... Ima troje tamo i moje dete što je sa njom četvrto. Čekajte. Ovako, vi imate bivšu suprugu. Da, evo sad ću ja da vam objasnim sve. Ona je živjela sa mnom i ostala je trudna i otišla je od mene. Međutim, ona se udala tamo za drugog čoveka, rodilo se to dete, posle od toga je ona još troje ima sa tim čovekom. Sad, da li su sad sva njegova ili nisu, ja to stvarno ne znam. Međutim, ona je odjedaret otišla i od njega, ostavila i njega, otišla sasvim nekim trećim čovekom. I mi smo pokušavali da zovemo i ja i moj šurak i taj njen muž da se vrati, da vidimo šta ćemo sa tom decom. Neka ona ostane i sa onim mužem tamo, ali da se reši problem u vezi dece. Međutim, mene deca ne interesuje, ja ću idem u socijalno, daću ih u dom, daću ovo, daću ono. Ja ne želim da moje dete ode u dom. To je prvo. Taj moj, kako ga nazovem, šogor, kako kažem, muž, što je ostavila i njega, i on ne znam šta će onda radi, da li će da da decu u dom ili neće, ali najvjerojatnije traži i onda se utvrdi da su deca njegova, da ne bi otišli u dom, to je sigurno. On je zvao za troje dece, je li tako? Da. A vi za jedno, to najstarije dete. Najstarije, da. Vi ste poznavali njegovu bivšu suprugu? Jesam, poznavala sam je, ona je bila kod mene 6 mjeseci u drugom stanju i onda je otišla. Mi smo tražili da je viđamo, ona nije dala i sad hoću da se utvrdi da li je stvarno njegovo ili nije, da bi mogla i da je viđam i da dođe kod mene i da spava kod mene. To je moja unuka. Vi mislite da to jeste njegovo? Pa mislim, nisam sigurna, ali mislim. A vi kao nova njegova supruga, da li ste poznavali njegovu bivšu ženu? Da, to mi je polusestra. Ista nam je majka.
To je vaša sestra po majci. Da. Njegova bivša žena. Da. Je vaša Polusestra. polusestra. Da. Pa kako ste se vas dvoje upoznali i spanđali? Znamo se mi od naših 5 godina. 5. i 6. godine mi se znamo. Družili smo se kao deca i... Moj otac i njegov otac bili su kolege u Zeleniju i mi se znamo kao klinci. Što bi se reklo, imate zajedničke slike sa Dedom Mrazom. Eto, baš tako. Tu je, gotovo je. Pa čekajte, pa kako ste se vi sad udali za njega, sestra vam je to? On vam je znači mužozet, zeto muž, kako da kažem. Pa, On vam dođe i zeti muž. bivši zet. Bivši zet, sadašnji muž. A u stvari, družili se od malih nogu. A u stvari najbolji prijatelj. BFF, best friend forever. Eto, život je čudo. Ispričajte mi, molim vas, kako je to sve bilo? Kad ste se vi upoznali, to smuvali, na ljubavnom planu, kako je počelo? Pa, znate kako mi smo se viđali u intervalima. Prije nego što i moja sestra došla za njega. Samo što ja sa sestrom sam imala slabe kontakte. Prvi put sam je vidjela kad sam imala 18 godina. Zapravo tad sam i majku prvi put vidjela. A je li ona saznala da je on sad vaš muž? Da, dolazila je kod mene u gosti, spavala je kod nas sa ćerkom i... I pa jel vam nije bilo to malo čudna, neprijatna situacija? Ne zašto, ako ona nije znala da poštuje njega, a ja ga znam već kakava je osoba. Ako nije znala da ga poštuje i da ga sačuva, pa šta ću ja? Pa dobro i to što kažete. Meni je dobar život s njim, on je veseljak, on je pozitivna osoba, mnogo mi je pomogao kroz život i hvala Bogu, lepo nam ide, slažemo se i drugari smo, i drugari, i muž, i prijatelji, i brat i sve mi dođe. Da, to je lepo. Znači, sa ovom sadašnjom snajkom ste zadovoljni? Pa jesam. A sa ovom prošlom, bivšom? Znaš kako, ja ne mogu da imam loše mišljenje o nikome. Kako to postižeš? Meni, ako je njemu dobro i meni je dobro. Kao brat, ja sam zadovoljan, ako je on zadovoljan. Znači, ako se on slaže s njom, slaže, šta ja znam, imaju zajednički jezik, ja tu ne bi trebao da se mešam da kažem meni dobro i nije dobro. Znači, ja sam zadovoljan ako je on zadovoljan. Da, ali da li je on bio zadovoljan s tom bivšom ženom? Šta kažete, majka? To trebate njega pitati. Njega? Reci nam sve o bivšoj ženi, kakva je, šta je, ko je. Malo mi onako napravi nekog fotorobota da vidimo kako izgleda. Pa, znaš kako, ono u početku nije bilo loše. Tek posle nekom vremenu nije tela ni da komunicira sa mnom kako što treba, niti da sprema, niti da čisti, već kad je ona ostala trudna već. I u neku slučaju nismo se slagali, nismo nalazili zajednički jezik. I ona je rekla doći da ide kod mame i ja je odveo i više se nije ne vratila. A to dete za koje ti tvrdiš da je tvoje, gde je ono sad, živi s majkom? Ne, živi u Mramorak kod babe jer je socijalno dodelilo babi da dok se ne utvrdi moje očinstvo. Znači dok se ne utvrdi moje očinstvo da je ona 100% moja, ostaje kod babe. I posle kad se to utvrdi 100%, znači da je dete 100% moje, ona uzimam je ja kod mene. U stvari mi smo došli da pomognemo tebi, da ti dobiješ papir, da vidiš da li je to dete sigurno tvoje i ako jeste, onda ćeš ti da je uzmeš da ona bude sa tobom. Da boravi kod mene, da. Dete ne nosi vaše prezime i niste ga vi ni priznali? Ne, nosi prezime od moje supruge bivše, nisu dozvolili da ja priđem kad se ona porodila da priznam, mi smo čuli tek posle 10 dana, tako je prošlo kako se ona porodila i mi smo tad čuli, znači ona je u bolnici dala njeno prezime i tako je ostalo na njemu. A vi ste 100% sigurni da dete jeste vaše? 90,9%. Sam siguran da je dete. To znači da teško može tako nešto da se nađe. Nema, ona je raritetan primerak žene. Baš tako, jako je specifično. Specifično. A otkud vi to sad da vi ste ovde i da zovete zbog znači vašeg bivšeg zeta? Pa znate kako, ja ne znam da li ću baš da imam adekvatne odgovore na vaše pitanja, jer kako god da je, ipak je to moja krv, moje meso. Hoću da kažem, to mi je rođena sestra. I da pričam nešto protiv, gde god da ode,
s kime god da bude, ona meni i dalje ostaje rođena sestra. Tako da ne bi ja mogao sad nešto da je blatim, da je ogovaram, da ovako, da onako. Ne, pitanje je, pitala sam se, odakle vi sad ovde sa bivšim zetom i zovete u njegovo ime? Pa zato što je ona prilikom jednog razgovora, kad je to sve počelo, a počelo je, rekao sam vam, možda ima 15 do 20 dana, ja sam njoj lepo rekao. Ja sam tek saznao možda negde oko 10, pola 11. 10, pola 11? Da, uveče da je ona odsutna, znači da nije u ovoj kući. Ma da, nego sad vi sve kad ste saznali to, zašto ste vi odlučili da ostanete ovde? Otkud vi ovde? Ali vi brinete o njenoj deci? Ja smijem da završim. Ajde, dobro, evo, neću vas više prekidati. Oko je pola 11. Stiže poruka, ja sam u Pančevo kod drugarice. U ovo doba kod drugarice. Mislim se, malo je to drugarstvo neobično. Da, da. Kažem, Biljana, zadnji autobus imaš u 10 do 11. Dođi kući. Tu, na tome je ona prekinula vezu. I oko 11 i nešto ona mene zove, brate, znam da sve znaš, da sam se udala, ja njega volim, ja ovo, ja ono. Čekaj bre, kako ti možeš da voliš nekoga kad si ga video prvi put? Ne mogu sad da vidim neku osobu, ej, volim te, sviđaš mi se, to je u redu, ali volim te, od sviđanja do volim te, to je velika relacija. Dosta ste knjiga pročitali. Sad ja vaš odgovor nisam razumio. Pa vidim da se Da sam načitana osoba. Da, i razumete se u različite teme i na to govorite na jedan specifičan način. Tako da nekako mogu da zaključim i po vašem vokabularu i načinu na koji razmišljate da ste dosta čitali. Upravo tako, načitan sam. Ja kažem, dozvoli, još samo da završim. Ja kažem, pa čekaj bre, kako, opet se ponavljam, kako bre voliš nekoga, a prvi put si ga vidjela u životu. To je malo baš specifično, to nije od sviđaš mi se i volim te, to je velika relacija. I ona meni kaže, ja neću više da se vraćam. Pa šta radiš bre sa tom decom? Pa ne znam, pa ovo, pa ono, tamo, ovamo, držane, daj. I onda dobijam pitanje, da mogu da kažem pitanje ili odgovor. Pa pitanje pa odgovor. A šta misliš ako to i nisu Joškina deca? Ta se u meni ubacuje taj crv sumnje da sam ja pokušavao vas da kontaktiram nekoliko puta. Ja sam zvao taj vaš broj, međutim to može da zvoni do besvesti, ali niko nema da se javlja. Zato i piše lepo u emisiji prijavan na SMS. To poruka znači. Slažem se, ja sam vam ali... Zamislite koliki bi tim trebalo da postoji da radi 24 sata kad bi se non stop neko javljao na taj telefon, a sve to radi samo jedna žena. Slažem se, ja za to postoje velike agencije. Znači, mi imamo jednu ženu koja to radi umjesto velike agencije. Da, to ste vi. Svaka čast. Da, ne, pa nisam to ja, pa ne, pogrešili ste, nisam to ja, to je ova žena preko puta. Ona, ja samo dođem i uđem u kombi i kad upale, ja stojim ovde, ali sve to iza što se ta organizacija, svi ti pozivi, da se pronađu ti ljudi, sve njihove priče, da se dogovori, jer mi nekad krenemo pa se oni predomisle, sve to radi jedna žena. Ova preko puta. Svaka čast, ne znam ime. Pa ona se isto zove kao i ja, Nataša, samo što ona ima drugo prezime. Da se vrati na priču. Što da ne? I tako da se taj crv sumnje ubacio, ja sam onda kontaktirao vas, slao sam možda
jednu, dve, tri poruke. Onda sam vas dobio na vezi utorak uveče. Da li ste se obradovali? Pa da znate da i jesam. Jer nekako mi je više žao dobrih, poštenih, radnih ljudi nego tamo nekih, rekao sam da ne mogu da komentarišem ja toliko da bi nju blatio sad. Sad šalu na stranu. Ono što je važno, mi smo došli da bismo ustanovili da su deca njegova, da deca ne bi otišla u dom, jer je ona rekla, meni je sve jedno, ja hoću decu da stavim u dom. Upravo tako. Zato sam vas najviše i zvao. Pošto na svo troje dece nigde ne stoji ime oca. U krštenicama, u bilo kakvim dokumentacijama nemaju oca. A zbog čega ste vi bili sa njom u braku? Ne, nego tako ona je napravila. Ona je tako napravila da nema muža, nema ništa, znaš. I tako je napravila da dobija što više pare da dobija. A, da bude samohrana majka. Da. Zašto ste se sada ovako uhvatili za glavu, kao da se nešto jako nervirate? Ne, nerviram se, ali nije mi ni lako. A nije mi ni svejedno, naravno, jer to je ipak od moje sestre dece. Vi ste faktički toj deci ujak. Upravo tako. Ujak. Da li ste vi oženjeni i da li vi imate svoju decu? Ja jesam oženjen 4 godine, ali dece još ne. Tako da ste mnogo vezani za sestrinu decu. Upravo tako. Mi sada idemo kod vaše majke. Šta svira to? Telefon. Čiji je to? Od mog oca. Aha, dobro, nema veze onda. Nije tu čovjek da ga ne grdimo što nije ugasio. Mi idemo kod vaše majke koja čuva Biljanino najstarije dete. Da. Dete za koje Stevan tvrdi da je njegovo, jer je ona od Stevana, tako on kaže, trudna u 6. mesecu došla